Jo. Okay. Nu är vi bytt då. Yo no sé poner su coca. ¡Mi amor, mi amor, mi amor! Yo quiero firmar. Yo coca no vale. Pito, oh, su vida. Ne pojmo, molim, fakti je bio. A, evo ga, evo ga, evo invitam ga. Igamo creative. E, Vuče? E. Ajmo sad, daj se ljudi. Ajmo, ajde, squad da igramo, ajde radi. Ma ne squad, da igramo ovaj. Ajde, ajde ne da igramo. Ne. A brate, ja nisam igrat sada dana. Ne, ja ću create digra. E, ja ću se kasnije... Nisam... Samo da znati, ja ću se kasnije pobaziti na drugi account. Vuče, brate, verovo ili ne, meni se... Bukvalo, ja imam osjeć koja ti se promijenio glas. Ne, nego sam slučan. Da, brate, ovo ti je realističniji glas. Ne, glas je da ide na drugi account da se flexa malo. Ej, ljudi, slušite! E, je gledao jednog youtubera. Ajde redi, čekajte, ajde redi. Pa jel igramo skuadu? Ali mogu, slučajno sam kupio danas. Čekajte, moram samo nešto da namestim. Da vratiš. Ajde promeni na skuadu. Pa zove prstam se gdje, amazing drugari. Prstam se gdje. Koliko je namestio na skuadu? Pa ti si pakti. Ja, ja se izvinjam. Moja baba. Čekajte, ja namještam nešto u settings, tako da nećemo... Vi budite radi, samo nešto namještam u settings, pa ne. To će biti radi, će manje. Mi amor, mi amor. Ali nemoj radi, onda će ubaciti mene i tebe, Kokana, neće. Jordi, nemoj radi. Ne, nije, neće, mora i evo da budem radi da nas ubaciti. A mene baš nešto ko... Brat, znaš ako me, brat, ima ono 16 godina mi igrali futbol. Pozvat ću ti snima kasnije. I lik me sa kolenom nabiju u glavu. A kako te onda boli prst? Bukvalno. Bole me prst od vatika. Evo će te... Znate, vidio sam od jednog youtubera, hoćete da upalim aimbot na mom. Ima... Ne upalim, ima koliko je to kancer. Ajde, namestit ću aimbot, znači... Zato što da vidimo koliko je to kancer, a ovako u sljedeći put nemoj da koristiš. Znaš? Znaš da... Znaš da možda Epic Games upravo gleda... Vukov live i da tebi pogleda. Uloooo, šajnice. Šajnice.
I need to play and a fishing gun me. Got a lot to do and slap it on me. Šalim se, neću tvoja čačka, neću da dobijem imbot, neću da dobijem ben. Ja sam ti svakako dobar sa imbot i ide. Pa ja, izvini, molim te. Jeri mi ti to je to. Kad bi mogo da prodam nekako bi bio sreći. Dobro, kuda ćemo? Hoćete u agens? Hoćete u agens i moj sef? Ne. Aj, moj Tommy, ajte. Može. Moja kuća. Vuk. Pa dobro, nek bude tvoja kuća. Tvoja kuća? E, može neko da mi pronađe ljubičasti pan? Ako budemo ronati. E, ajde iskačite, ajde, iskačite, ajde. Meni se još mi... Kako? Šalim se, trolam se, nisu ni mene učitala. Meni jeste. Meni nije, moj sloniki brate, kod moje kuće je internet. Bolji... Ne znam nije kod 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 kod. Kako bih volao da ovo se djeći ne bih nam škola? Meni je... Da ovo se djeći ti. Ne, da ja fleksam se skinovima. Da! Kako je bilo na eventu? I dobio sam bin back s itema, samo pickaxe challenge sam radio. Dobio sam bin. A bez pasan. E, ako Vuče nisi vidio event, ukucaj home na YouTube-u, home of games, i onda će ti izaći taj event koji će bio. E, a znaš kako sam dobio svoj? Zašto sam se u onom eventu, niko nije više htio da tepki, svi su izašli. I samo meni piše mi tri gola, ali ja nemam ni jednu odluku. Eko, a Vuče što si ti dobio? Koliko što si dobio? Evo. E, daj što trava. Trava me. E, kako, si nešto gledaš, što je bilo? Pa šta, šta je bilo? Ja moram van agencije, ne mogu. Kako šta je bilo? Ajde, brista. Ništa nije bilo. Šta je moj? Pa ja nemam gdje, ajde si ovdje agent. Vidi, mene pucaj. E, koliko šta je bilo na eventu, šta je bilo? Ti je bilo. Ukusaj YouTube Home of Games, bit će ti prvi snimak. A kakav si dobija pikex? Home of Games! Home of Games, bit će ti event, da. A kakav si pikex dobija? Ne dobija si ništa, ste debili. A znam, Home of Games je pravio, alo, ja pravim Home of Games i koristim njegov kreator kod. Znaš koliko ga koristim? Ja ne koristim taj. Ja koristim Igev. Ja koristim Home of Games. Kanović umro, kako si umro Kanović, majke? Pa bravo, zato što su mi napali njih i cel skvac ubili na ovu. To je više daleko od agencije, malo dalje od agencije gdje sam ja. Ajde, možeš ti, koga gledam? Ja mogu, imam broj. Eto ti. Moj kaktus. A šta je malo upaljen pričan? Eno ga lik, od mene. Pa ubi ga, bato što čekaš. Nemoj da ga pucaš, idi, ne pucaj, uzmi mi karticu. A jebe ga puta, ja bak još 3 puta je puknu, da ti kažu. E, ruši nešto. Uzmi XP! Eto, nisam pola me ne bi znao. Ja u bušu su, to znam. Pokupim ili bud. Aje, ko mi je, ko je u agenciji? Sam sam nisam. Niko. Imamo iste skinove pa će misliti da nismo mi pravi. Uš. Ja znam gdje li, je li imaš nešto sos? Imam, ali treba meni. Imaš ti maca? Zašto? Pa za bilanje, mate, za golo. A ja ga ni putite. Gdje? Hoćemo frenzi. A daj da ga ni puta. A može frenzi, hajde može frenzi. A upadaj brad.
sad ću da ga pronađem. Čekaj, nisu, gleda su. Nisu. Čekaj me u vodi, čekaj me u vodi. Frenzy je garantija, znači Frenzy je... E, ne znam. Još te, ono, plavi XP. To je plavi XP. Hajde meni ljubimite se. Jevo vas, plavi XP. Neću stići. Šta? Eto, plavi XP. Nema materijala, vuče brzo, zabila i zabila još jednom. Pa ne, to si retardiran. Fak. Vredilo je. Čega, vredilo 900 XP-a. Ja je ništa nisam ni dobio kod vesta. Idi, idi ga rebootiš, ja ću ovdje malo da lutam. Ja ga rebootim, nisam ne najedim. Idi ga rebootim, meni treba materijala. Pa nemam ja materijala. Pa idi se me rebootajte. Idi ga rebootaj bre, ja sam na... Idi mi Đorđe kone. Đorđe već niko ne zna. Sad ću utrknite i onda ću vas zakrati, to posto. Ne bavi to lagao. Čekaj bre, moram uzmem i pump jedan ti, Đorđe. Vuči, idi ga rebootaj, ja ću da ih napadam. Idi ga rebootaj, jedi vola. Idem. A. Bolje bi ti bilo. Daj, brat, imaj preš, idi ga rebootaj, ću da se. Rebootam ga! Dobro. Nemoj te ubije. Ne znam, ne vidim gdje. Tako onda znaš da je tu majka ti da. Pa vidim kora tu. Ti koristiš to sranje kao za kora. A uopće, zašto si haker? Vutori su te indikatore kao. Ali zašto bi niste li butali? Ne mogu li biti rekao od mene. 25. Ej, ti bez znaka. Ne boja, doktora upiču. Te nema metori. Benzi, alo, ima džog. Benzi ima dvojicu i taj, teda, dvojicu. Daj bre vuče jebote, moj sam staviti jedan dao, ne možeš da ga rebootaš. A ne možeš da ga rebootaš, ti retardiraj. Da, ne mogu ga, idaj mrš bre. Ma mrš ti, ja u gaće imam ti. Nemoj se da se vas ilijevi. Ja ti je u gaćama bre. Nemoj se da se vas ilijevi. Tako je vuče, nemoj si vas ilijevi. Ne, vas dvojica nemojte biti. Eee, Vuče! Šta ima? Okej.
Thank you.
Hello.
ima skupine neke skupiće kvalitno znači da je ne you
Išiš zajebava, znači, i stojim za njega, rekao. A, opušten, ne možemo ja ništa. E, koliko imaš kilova? Pa. Pravi ću ja sam da uništim ovaj helikopter, ne treba nam. Čekaj, tamo su likovi onako. Pazi, dima mnogo damage-a. Ja jel da ga završi. Likovi, liko, lik sleće, vidi ga. Znam, zato sam rekao likovi tamo. Na njih, eno ga je. Nisam, ovo je dobra ideja bio. Eno ga, vidim ko leti loše. Dobro, uzet ću AUG i pucat ću ih. Kako ih doleće, brate, ovo je normalno. Ja koristim ovo, pošto ponekad je u boljim ovim situacijama. Ovo, neko je u dušu. U glavu sam ja. Sad ga sam skarom pobušao, levo desno. Izbušovat ću vas, mrvi vireca, bujadni. Snajper. Skoro me pogodi lik. Ne znam da ima više shielda. Da, dva puta sedam. Ovdje ima još jedan tim, Kraviću, to je problem. Znam. To je problem, preveliki. Kaz, imaš lika sa strane što je sa njim, samo desno. Evo ga, evo jedan lik iza gijelke, iza gijelke. Kraviću, mi jebi da bežimo. Možemo da se launch padamo? Imam launchpad, tamo. Hajde idemo, ja ne bi da se skučem s njima, nemam živaca. Jebalo te drvo da te jebalo. Idem ko vas, rušte drvo ba. Ne meze, prate nas sad. Puca, puca, puca. Pazim. Dobro, SMG idemo. A došli su novi likovi su došli, novi likovi. Da, tu iza su tih tepeni. Novi tim. Ne bodo. Ne! Ovo je bio blizu! Ja ćemo skvadam. Nadam se da je don't kill. Dobro, bila je dobra partija. Da, istina. Ja sam... blizu. Ja sam baš malo helta, skoro njih sve izoko. Problem je bio zato što smo se launchpadovali u drvo. To je bio najveći problem. Da. Da sad bi pobegli. Volilo bi nas... Istina. Ovako se nismo launchpadovali... Rip. Ne, nije bilo don't feel. Aaaaaa. Prijatelja. Pagnolanga Kelari. Ciganka kaže, pisalo mi zgrabi Snickers. Ja ga zgrabila, juri me policija. Izgled. Evo ti.
će ovaj dobro ide. Idemo mi, bra... idemo mi u misti. Vidim, ovo ide, ja bilo pogledaj označio. Gdje je levo? Samo neko ide. Idete vi! Idemo u misti. Da! Misliš kom zovu? Nemoj ba... Imam 30 health, 19 health. Veljko, tvoj okrug je omiljeni skin. Da! Može biti Deadpool, Drift, Prisoner, Ninja skin i Hybrid. Čekaj, čekaj, ne, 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 trebali smo da ga skeniramo. Čuvo to sad zervirao. Ko će malo šildove? Ja. Imaš samo jedan, ne primim. Gdje? A, nokan je bio. Ja sam da iz nekog razloga dobio kill. Likovi nam kradu snajper. Želi taj snajper, ukrašće nam ga. Idem ja tamo, idem ja tamo. Zove Big, ne, ovaj pump! Zove Big! Ne znam onda kako da... Nije pošto, brate... Nemoj da ideš tamo do njih. Ajoj, brate, ne te koliko mi poči. Meni je... Na lajku te poči. Na live. Paš kada? Brat je! Na, meni je toga salt neki. Znađi ga. Pokušam igrati sa Joratom. Sa debelim, za retardiranim Joratom. Ja ga umrzim. Više neću nikad igram sa njim. Ono, Kravića idemo kao, Kravića li idemo kao ostrovu? Ne. Mo... Sad ti neko vuče. Da, znaš što su meni desa, igramo ja s Traja i on, i sedam, i Đorđe jede samo fight. I kaže, pa zašto ti radiš ja fighter? On kaže, ako umre neću još igram s vama. Ja kažem, mi ja kažem, druže, mi ti nismo uopšte krivi što si otišao sam. Šta misliš da ću mi sad tebi da pomažemo? Pa bolje da si nam rekao da je zajedno, idemo nego što ide sam. I posle sam ih ja sve pobija, sve je umra. Ne, sad moj je snajper. Gde je snajper? Brate, ja sam rekao prvi našo snajper i onda, brate, ti si ga pokrao. A brate, mislim stvarno brate, če brate... Rek, ti si vikao moj snajper i to. I gde je snajper? Nisam gledao ja. Evo ga lik je preko puta na... Evo ga sa snajperom lik. Da, evo ga.
snajper, hvala. Daj, Veljko, dođe ako ćeš snajper. Čekaj, samo ubijem Veljka ovo. Daj meni, daj meni snajper. Ne, daj, evo, ja, da, pa kuću. Jedan lik nakon. Ovo se Veljko aš od jekuje od sebe. Pa beskorist. Mene snajper! Zašto ga niste skenirali, bre? Gdje se, evo ti kraj. Ja ne, rekao si nešto ćeš mi dati. Neko to me puca, puca, pucu ima od napred. Ajmo da. Nokan. Veljko. Da. O, hvala. E, hoćeš mini shieldovi big. Tata! Sada imaš big. Jel ti nisi teko? Zato što je nok kakvi. Može. Ja svecam Velju. Koga da svecam? Mene. Metko je za taktikal. Metko je za... E, ko je taj? Pa, Jolana, Q-a, ea... Da neki liko je snapima random u šut... Čuti, moj drug! Pa kako ga ste stavili skill, brate? Kako ti drugu? Brate, šta misliš da sam glup? Glup, da je njene skoga piše... Gledaš, haha! Bila bi nas šestorica. Jel ima neko metko za tac? Ja ne da, sam ti. Ko ima, brate, zelen i SMG, jedan medkit, plavi, pump, steel, ajmo što i... Ja nemam, ja. E! Ko je poklju sam ovih likova? Ajmo zelen jebote likovi. Ja vozim... Ljudi, a sad Deadpool skin jer vam treba kako se zove lik. Ovaj, jer za Deadpool skin... Da, ovaj i vas što se stane na field, on ima Deadpoola bez katane. Gde su, ja ih mi ne vidim. Prate, ti! Snajper, ima se na nišanu. E, idemo na kuću za 3-4, sledi. Otvori, otvori. Imate troje, delimo čest. Ima tri česta, podelimo. Ima. Kamo sreće da ima. Ne otvaraj više čestova! Ja sam jednog noko. Ajme me. Više bran. Kišobran je moj! Vrati mi kišobran, ja sam ubio tog lika. Daj njemu, Damjana kišobrana, jer znaš koliko on dobro igra sa kišobranom. On je jednom uvijek i tvoricu likove sam sa kišobranom, pusti ga. Jebote kišobran. Brate, znaš koliko Damjana kiđa sa njim, brate. Da, ja sam nikad. Ooooooj. Ono sad gađa. Goste! Nokan. E, moj je ovo. Ja se sinjam, ali ja sam... Pazi. Ćeš ti helpati da ne? Treba meni metko. Opali. To je jako ovo, da. Čekam. O, hvala ti puno! Jel ima neko mini shieldovi? Samo i sniper metkove! Moji su, hvala. Evo ti ovo, Renko, evo ti još.
Koliko velja imaš na kozi? Devaj, učio ćeš da se menjamo kišobran za rocket launcher. Oj, gen, brata, sigurno dobiti. Na koliko je dan je dobro što je. Zašto nikad se ne pitajte na ovom, brate, na otvorenom? Ja sam nikad sad roko, brat, ubio snajperom. Skroz. Guče, gdje sam onog brata što je bio jelka s njim? Brate, bilo bi bolje samo da je ostaje za jel, što je ubio bilo. Ja sam ubio ono koja, ja sam ubio. Ej, čekajte mene! Neće mi, evo ga. Ovu rundu ja ne mogu više. Ovo nije lutovano. A ne, jeste nikoliko. Tata! Donesi mi ovdje pliku. Nema veze. Ja sam danas ručao ovdje, ajde samo donesi. Možemo da sletimo negdje. Ne. Ne, ima i bio još jedan helikopter. Ne vidim više. Eno ga drop. Toga Kravić. Vuče, možda te se ne pomeraš sam. I gona. Ja, može raketa da dođe kroz avion? Pogođenje? Ajde, Vuče, sleći brže malo. A čekaj, nisam ti ja. E, moj ovaj gola, Vuče. Ajde, ti tvoj apče, sremo da pobijamo. Ti ovo nije ubijelo, Lado. Pobjeli su launchpadom. Launchpadali su svi pobjeli. Koga briga, idemo. Evo ga launchpad. Zato su se launchpadovali. Šta ćemo? Pa gdje ćemo? Mi smo u centar. A gdje idemo? Slurp kombi, slurp kombi, slurp! Daniel. Ne na vez, imaš slurp kombi, slurp! Eno ga tamo na drugoj strani! Mi smo na drugom kraju mosta je! Joj, mi smo, ima neko launchpad! Ja predlažem da mi bežimo odavde jer mi ne možemo se hvatiti. Pa peške, samo trčimo! Ja imam jednu raketu, ne znam kako da iskoristim. Skoro! Da puknem. Idite po slurp kombi, koji ljudi? Može da ubijem Kravića. To nije ovo. Idem ja na njih. Idemo. Gole plivaju. Gdje? Mrtvi su svi. Evo mi gole, jedan diži jednu. Aaaa, mene puca s neke strane. Moji pištolje, gdje puca? Moji moj, ovaj će da mi uzme pištolje. Trči, vataj ga! Moje, zato.
mene uzeo je. Fuck. Imaš kartu, imaš kartu. Uj, nokali me. A da, ja sam te uz kartu. Dođi, nemoj se pomeraš, dođi. Evo daću ti skar, valjda. Evo daću tebi ovdje. Gdje se dođi? Ooo. Dam ja da idem na njih, ja nemam health, ja se bojim. Damjane, nemoš tu medkit. Damjane, idim po... Sad uzmi medkit i beef shield i pokažem tvoje glavu, ubij sve s ovim. Nije šobano, kao je kad smo najte igrali arenu. Ma sad će li da... Trebamo da idemo, Daniele, možemo da izađemo nekako odavde. Idemo da im pomognemo. Jeste vi borite ili... Ne borite se. Snajper, našao sam snajper još jedan. Pomeri se sad. Ovo, boti da žešće što ga vuk pušno, brato. Ja vas ne vidim, ja vas ne vidim. Ovaj... Ovaj ne poznati. Moj snajper od onog lika jebem, a brato ovaj lik sve uzima. A nešto će dropati, vidjet ćeš, nešto ono što ti treba će ti dropati. Treba će dropa lik nešto, ozbiljno. Traviš, imam i ja snajper, vidi. Znam i je! Ja imam taj metkove, Veljko, ja sam tebi davo, ja imam jedan. Za šta ti treba ili? Za snajper, ja sam tebi davo. Velja za snajper ima 123. Daj mu... Daj meni pola. Daj mu, brate, pola. Može 30, nešto. Jer ovi kretatiram. Gdje se ovaj lik bori? Ima one pištolje. A uložem meni. Oje, hoćete neko, ima neko rakete, da mu dam rocket launcher, da mi to ne treba. Ja nemam. Tactical, plavi tactical. Ajmo. To je moje. Veljo, nemoj si jako... Velik vidjelog. Ti na Viber svi sad. Gde su oni? Oni su bi... Tu? Tu? To nema. A, oni su tamo, oni su tamo! Vamo, biš... Ne, nisu, nisu, to mi se činilo. To izgleda neko samo buildo novi zid. Samo u zona popalavila zid, ja sam mislila da ga neko tako izbuildo. A, neko je one kući, sigurno. Možemo da voći? Da, mi ima leđu. U, drop, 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 zazidajte, drop. E, sad ću vam kažem koji loot ima ovaj što je Vuku skoro sve pokrao. Ima Legi Suppressor Sniper, Legi Suppressor Sniper. Ja imam Hero. Ja imam Legi. Evo neko slavi. Evo ih, piše mi na mapi da sleću. Evo ih koraci. Evo ih ovde. Aura skin, aura skin. Ajmo na vi. Šta je ovo? Assault Rifle, može. Čekaj, uzmemo, da uzmemo ovo. Pet sebi da uzem. Sad ću vam ide da imate. Ma daj! Daj svi me! Što bim vas ne, a oni me! Prvo samo pucaju. Ja ću ti revivam. Dođi, dođi. Pustite ovo! Nemojte da ga revivate, nemojte da ga revivate. Pustite mu da, pustite ga da umre. Pa mu uzmite pištolje, pa mu uzmi pištolje. Ti. Neću da ga pustim, ne... Neću, ja neću. Teška mi, čekaj da ga revivam, žao mi ga. Brate, da biteš pištolje. Jebam, što... Pa lut! Gori čak i od Bokića! Kraviću, zazidaj me, zazidaj me. Da ga revivam. Jel imate rakete? Ono je lik! Pitav je lik! Ko
pazi, pazi, lik, daj nam na lik! Moj! A sad mi dođi, tata! Tata! Znači njemu sa... Kome diš? Ja! Pazi si veliko snajper! Snajper, snajper, snajper ima! Tata, iseci mi ledene kocke sad! Narušite mu ovo bre, ne znam da builda. Ruši, ruši, evo srušeno, ja sam sve srušio. A gdje je lik? Drve tu! Otišao! Otišao! Ostoje samo jedan lik, vinat ćete game, svaka čast za vin. Čutno! Ja ne znam gdje je, gdje je, gdje je bre? Na eto ga nam, gdje je ovog palera? Ju, ja sam pao, evo penjem se. Ovo biće me zona. Neće što ćeš razgraditi, uče! Da, uče se gubim, ubiće ga, ubiće ga, se više prema! Ne, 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 daš mi na lampe! Uče, ne! Zajebava liga, rušite mu ovo, rušite, rušite, rušite ovo. Bravo! Pobjeda! Ja moram se voditi, sad ću doći. Mamo me nešto zove. Ja ne mogu vidjeti. Ja sam uredija. Damjene, daj meni, Damjene, daj meni lidera. Tako, moram... Četiri na igri, idemo da izrešavamo još jedan game. Ne, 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 ne. Da ima. Dobro, ja sam like. Evo, aj čao. Čao. Ovo je bio super, brate, znate šta sam joj radio? Morate, ledam kočke jednu. Mama, ovdje da mi šećeš jednu ledam kočku. Daj, ne baš će seci mu, bre, šta ti je? On neka gleda, jebote da je za njega mogao da izrazi. Ajde, Veljko, i redi ti. E, mali dare, kipite ga. Oni, izašao je. Gdje sad ovo, Veljko? Da. Gdje si, brati? Pa pojde mi moram tu. O jebote, pa gledam seriju sad. Amo, sutra će biti repriza. Sutra će biti repriza. Kako veliko? Evo, lip se pati. To ću da dodam Đorđeta. Nemoj! Sam ću, nemoj, pa da ne. O, pokušu ti nešto novo. Što ti koristiš te muzike? Ja mrzim. Ja ne koristim jednu muziku, bro. Nije. Ti mali su mi dužao. Ja mrzim puškice. Bre...
Znate što mi nedostaje? Šta? Šta? Grenade launcher. Znate što meni nedostaje? Obične granate. I meni isto, brate. Meni nedostaju, brate, oni. To se zove, ano. A kako šetim, da, bumbu. Ko što ima? Ali bumbu sa grapplerom. A grappler, brate, ali opet bolje grappler imaš beskonačno, a onom starom si imao 10 puta. A što? Taj koji... Bumbu sa grapplerom. Bumbu, ima na sebi grappler. Ajde, lečite. Što mi svi... Što mi sad ima drugarica nekoj slike? Sveća mi, ljudi. Ljudi, kao što vidite, imamo puno skinova, jer ja sam najbogatiji na svijetu, no malo. A vas sam... A gdje ćemo? Vrati od tebe. Ja idem u ovu kuću. Da neko od moje, jedan moj drug, onaj Radovan ima sto i nešto skinova. Jana, onom GG Vito imam 250. Šta? Šta sam dobio? Znaš da sam uvijek, pošto brate Liki ima znaš koliko skinova, iz koji svak, ima i svake sezone. Veljko, a koliko ja imam na GG Vitalu? Nemam pojma. Daniele. Brate, pokreti što mi lajkuju slike na Instagramu, ne mogu lijepo pucat zbog toga. Ajde, možete daj neku pušku, molim te, nemam nijednu. Ostao ti dam škar, neću. Moja, možete. Da se... Uvo. Sad ću maš ja se derem na uvo. Moji drugarici. Počela je da mi lajkuje slike, znaš kako. Udeo si me. Evo, uto! Ovo je 24. Kada ga me zovem? Nemam reći mi reći. Vrijedno, brate, šta ti tu stavamo? Crno. Mi slike preko Instagrama, drugarica mi sve ovo lajkuje pošto je tek dobila Instagram. Reći da prestane. Koga briga, ko prvi sleti, brate, možemo i da podijem. Znači... Stoji od tih 80 slika da lajkuje jer ću ja da je ubijem. Ću ja, ti pošem sine drga. E, ja ću još malo ići da igram
ja po svoje parti idem. A ti po svoje parti isto učinješ. Ajde izađem iz druge partije, sad ću ja da izađem. Pročitaj poruku što sam ti poslao. Ti Instagram. Još ako sam zajebio bio sve ovaj zbog na ruci. Mene i dalje mnogo boli. Ja sam zajebio zbog kad nata se ruši. Brate, Aleksa se gurno čivotimo. Jebate top, ode. Dang. A možemo se zaleti u mene? A i mene. U meni se zaleto, ali to nam kost boli. Mene boli kost na ruci. Sveti ne mogu. Ah, taki, kako smo dobro ono, brate, ja sam se smijel, ja još uvijek gledam na vanju mjesto. Najjače minuti na kraju i tada živim kao reakter. Pa, pasi tebe! A ne može, vratite, najjači na kraju i jaki kad se malo padne dok trči u krug. Nije ne možda pa trči na kraju, a svi da jakija. Ali Fela, znači kad ga vidi ono utrađe se. Deći mi. Igramo sutra? Ne, sutra škola. Ja nemam škola, A što ne možemo da igramo i sutra? Fudbal. Ego. Pa zašto moj tata radi? Da teđa, a igrat ćemo za uskrs. Da, to za Vaskrs. Šta to Vaskrs uvuči, jesi? Prošite poruku, da? Šta? Brati, ja sve mešam, ne znam da li je Marinković, Martinović ili Martinević. Martinović, ali ne znam, mešam ništa ne radi. Ne znam zašto. Je li veliko slovo kod pasporta? Pa, ja mislim da jest. Adam 0811. Ne znam, brati, ne znam šta se desilo s tim tamo. Slavno. Ja se kući. Ne, hoćemo malo po toga. Šta, neću krediti, ako ste na to mislio. Jesi na to mislio? Okej. Jesi na to mislio? Nisam. Yes. Nisam, mislio sam na arenu, jel mi se igra. Pa igrat ću. A ne? Ja nemam ko brati gledam. Ja bi mnogo pojena, brati, izgubit ću ih sve skoro. Ja vidim kad igraš sa Danielom. Sviđa mi se ovih pigerica, ali mi se ne slaže ni uz jedan skin. Mogu si da ga giftaš, jebote na GG-a. Pa mi ga gifte na GG. Pa zato što tamo ima ona iz Ekonja. Možda ti slagaj. Treba mi neki rozi skin. Daj bog da, kad mi ti budeš gifte Battle Pass ima neki rozi skin. Daj bog. Nadam samo da će biti dobar Battle Pass. Još malo pa je nova sezona. 29. aprila izlazi. Pa da, ako bude bio dobar, onda ćemo nekog kupiti. Jeben, Aleksa, sve.
izubati. A Milutin, ne. Milutin je najjači, vratite sa onim, vratite manim. Deda i Milutin su bili najjači. I Nete na početku malo okej. Okay. Krešpet na ovo i upao sam u ovo. Ja nisam imao osjećaj na kraju. Znaš, kad smo igrali, ja nisam mogao više, nisam... Ja nisam osjećao, kada nisam bio tu. Ja mogu, nisam mogao da nastavim. Nisam šanci, nisam što je. Ono, gura se... Ko da mi imamo... Kada ti klavim? Oni su duplo teži od nas i mi smo ih pobedili. Ona se ne važi no, na penale. To je samo da bi, da bi završili jer me svako bi mrzio da igra još. Znaš. A meni je smešan, moj tata ne A ne, kad je, kad je ko... Meni je tada da je, da je ovaj... Izribla i onda sam pao. Šta? Kad je Vanja bio pao na Davidom dvoru, pa imam ga na kraju Davidom. Mogao je mnogo mali teren, brate. A opet je nije ni lošao, nije mnogo. Njima je to... Ali nije lošao li... Kome? Da, Vanji i Davidu. To je Vanji. A nikako njih ne igra, samo Vanja igra. Da. A nisu malo fair timovi, znaš. Zato što oni su mnogo, mnogo jače. Mnogo su veći. Da. Mi smo bolji od njih bili 100%. Ovanja brate napucava. Moja, idem plati. Ja, ne, ne, zona, zona. Ne može. Neš ništa da biti sad. Češ pištolj ili neko sranje. Jao kako ona meni kaska. Ja sam kukuna aska. Mala namazana manca. Skišali mi na vaca. Kad vidim bingo bingo meni za bingo bingo. I dalje vidim sebe u tom košmaru. I dalje vidim sebe u tom košmaru. Dalje ne znam šta pričam ti ja. Ne znam da sam gurno. Ja čekam novu sezonu, čim šta će da se desi. Možda ću se vratiti mampu u prvi u drugi sezoni. S prve drugi sezoni? Mislim, ali da bude isto ova mesta i da se vrati Tilted, ali da... Ajme, tri kuće česta je moja kuća. Moje napolje. Jao. Najbolje Battle Pass je bio u sezoni 3-4. I u sezoni 6 ili 9, tamo da su bili oni skinovi na GG. Oto nikad nama niko ne može stiti, dobro ne može. Nema niš. Velikom je dobio Viktori. Jedan lik se sakrio iza jelke. A znaš ko je skin bio? Koji? Jelke. Ali ja nismo prepoznali. Lik došao iza jelke. Ja i njega još jednog ubio. Gde će? Gde? Ne, nema da ne... A, možda kad ispružim mnogo me boli. Meni se digo, digo. Kako smo ih razvalili prvu partiju? Sjedem. Preok.
Unakazili smo ih. Ja sam, brate, na kraju samo čak uzeo laptu i odjebo. Sve je gotovo, sve je pijano, a oni nama časte za Nikšićkom pivom. Pokud mi rutim bio zoom ono lopko, brate, ono mi je mreže. Pa njihova taktika je sjanja. On će hrvira. A, neko mi snajpio. Doći. Rivaj, rivaj, rivaj. Zid, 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 zid. Neću. Dole, tamo, tamo. Da. Pazi, pazi, opet snajpio će ti. Pazi. A vidim. Jaaa, kada se pustio? Kada se pustio? Pa, dubio. Pa ne, već ne bi živio ubio. Ajmo u lobby, dijem samo da pijem vodu. Aj, moram i ja. Meni se digl, digl. Pijano im se, rojim mir. Pistav. I may look like this, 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 and this. But I also look like this, and that's fine. I made but then I did not split it. That's an angry. See, I guess it's a table shift. Yep, biddy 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 bubble. Biddy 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 bubble. Vigimaloga, vigi vigimaloga. Bajana, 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 bajana. Alo. Ajde. Gdje ćeš? Dođi, čekaj, stani tu, stani tu, stani tu. Stani, stani, stani. Stani! Da, pa stani tu, gdje gdje si. Ja, tu. E! Bum! Sad ću pojavu, idemo, idemo. Hoćeš da igramo sad sa mojim bratom i ovim? Čekaj, a igramo sad ovoga i Vuk je tu. A i Vuk je tu, a brata oni me sad zovu, vidiš, pišu mi, zovu me i... Ne, otišao si kod mene. Aj, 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 tako da vam budem, tako da vam budem. Ne, budi ti tu.
damage it's in us. Huh? Russian mean right though. Malo me smo igrali Fortnite, brat. Hoću novu sezonu. Pa gdje on gdje naći split, je? Reci pa i speci. Polizuješ mi keku, keki koki koku. Bitch, I'm busted. Deću. Ajmo slurk. Baby, baby shark, baby shark. Ako bi da šark ili slurk mislim. Thank you, man. Ne! Fuck, pao mi je taktika. Pa vidim. Ne, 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 dosaj, to je moj pao dole. Imaš AR. AR, imam jedan za mene. Imaš ovaj... Bite mi koliko ne mogu se nam. Aš, o ne. Imaš ovdje bud. Gdje? Ovdje je bio. A gdje? Evo, a nije, brate, ne znam gdje je bio, je ovdje, ja sam. Ne, ja sam naću.
neko nas zajebava. Eno ga. Lik. Ja nemam materijala. Nemam ja. E, se bolje učujem nego ranije. Da, šta? To je lik. Njega. Nećeš. Ga naći gdje. Čekaj da ugasim int. Pa za dva mjeseca ti rođete. Sad je ti sad. Još malo će kraj aprila. Tek je počeo april, danas ti je 11. Jebo ti internet. Nekako mi boli noga, jedva i osjećam. Znaš ti da ja lajvujem? Napokon ne sviš. Šta? Ja lajvujem već sat. Četiri. Ja sutra dobijem bicikl, tako da možemo malo da se vozimo. Evo mini se naša. Dobar. Jedan ga brodić. Ajmo na brod. Imaš jedan. Ja ću vazim, čekaj. Već. Čus. Ale kad sam glupani jedu. Ajmo, uveć. Već da sad. A gdje si? Enog, enog. On mi skinuo je. Tebi je skinuo? Došto, ima malo. Ja sam njemu bio skinuo 40 milijera. Šta ti nađem neki live custom... O, zona! Zagaš? Mogu kasnije nađem neki live custom u nagrade. Ano.
Daj mi ja ću doći. A udaril me brod, glupi. Ja i dalje. Ba vidim. Ovo nije niko loot ovdje. Ovo je dobro mjesto da se sveću za arenu. Hoćeš bijeti? Naravno. Gdje si? Mene boli sklop. Neko se puta u zoni. A ne, to je grunjavina. Često, neko. Ga čest. Nothing. No fun. Moram vidim. Vidi gdje je zona. Pogledaj zona, je. Ne žalim, u misiju. Retail zone. Ne. Ne. Tam. Pukni ga jedan. Sada li su negdje? Nešto je, nešto je. Imam launchpad, da ćeš ako iskoristim. Ajde. Ja dodam ovdje. Ajde, čekaj. Stavi. U, imaš stane. Nisam ti verao. Ne! Neko je pucao na ovom. Pa neka put. Mogu je da je sruši, ja nisam ovog gleda. Malo se gede. Ne, dobro. Jedan ga. Helikopter. To je tebe, ne. To je to. To je to. Nisi te. Šta? Dobro, ovdje se roka biti. As we go on, we know that. Ana je hodio, stavio li se bounce. Gdje su? Aj. Dvadeset. Tu su vrenice. Tu. Imaju snajper. Daj, daj, daj. Evo ga iza nas. Gdje? Evo ga iza nas na bounty, viš? Uff. Ima. Pa dolazi. Aj jebote pa prolaza mi kroz zid, brate mili, više ovi da će promjene igricu, da ne prolazi više kroz zidove. A tu je negdje da ostavi, brate. Verujem, brate, prolazi mi kroz zidove. Više promijenite u igricu, što vi više da napravite da ne prolazi više kroz zidove likovi. Pa, 100 godine već. To je kad jedan lik staje na TikTok, onda smo...
Jebo. Ajde. Ajde, friends. Meni je agencija, nije bila tako super. Kada će bila? Nego što će reći. Dvoje ljudi je u frenziju. Ili jedan. Lepog miša. A ne! Ubio te. A piško. I vidim što nisi letao sa mnom. A gdje si ti? Ja sam otišao na kuću. Ja da je mogu. Gdje? Da. Jedo! Naš jel. Ajme ga tamo je. Tu je bukalo kod kartice. Nije. Viš da nije ti. Mene, ne znam šta da igram više. Ja, bukvalno, igram i sebe. Ajde, radimo nešto. Ne znam, brat, da je kreativ ili ne znam. Ne, mene mrzim da igram ovom Fortnite, taj lobby idi. Thank you.
Ebati. Epa, ja bih rado da si. Ja bih kupio rabit onoga, rabit reader. Čokolato. Ima hopper! To mi najem, to mi umreni skin. Neee, nem di bakše. Meni je omiljeni skin u shopu, ja nisam ni znao. Vidi do kraja, imaš stroz do kraja, ima onih hopper, znaš koliko je dobar. Ideš skroz do kraja shopa. I vidiš hopper se zove skin, znaš koliko je dobar. Jedan od omiljenih. Jako dobro izgleda. Ali prvi style, nema ni sa čokoladom na glavi. Brat, koliko je dobar skin. Ajmo ću mi kupi. Šta mi se? Vrati, sad ću ponavljam kako da kupujem, kako da otvorim PayPal. Ajde, otvori mi PayPal. Pa imam ja svoj PayPal. Lagano što sam napravio. To se lagano napravi. Sad ću ti. Pa znam, ako moraš karticu da kućiš isto. Boži, ja ne osjećam... Koji danas dan? Nedelje? Da. Ja uvijek kad igram FIFA. Pošto ti se ne igra ovo. Šta? Meni se ne igra, viš, dosadno je.